tužba hrvatske strane nije stvar da li vredi ili nije. Kada vas neko tuži, morate se upustiti u taj postupak i ako ste nevojni. Ali u odnosu na kontratužbu, znači na argumentaciju srpske strane, moje duboko mišljenje i tima kojim se radio je da je to vredelo. Pre svega zato što je ova institucija, Međunarodni sud pravde, kao stvarno najveći međunarodni organ međunarodne zajednice, pravni, bio u prilici da čuje ovakvu argumentaciju za koju mi verujemo da pred tribunalom nije u dovoljnoj meri prezentovano. I drugo što je za nas jako značajno, svi dokazi koje je srpska strana dostavila, a oni idu i unatrag do tih nekih 40. godina i one bolne prošlosti, oni će sada biti stalno ostavljeni na sajt Međunarodnog suda pravde, biće stalni dokumentacije u arhivi međunarodne zajednice. Ja mislim da je to veliko i korisna stvar za nas, jer je to više sad nije neka publikacija ili neko istografsko mišljenje određenih pojedinaca, već jedna zaista institucija iza koje će stajati takvi argumenti.